Ovde su najveći problemi sa deponijom. Mi smo taj problem pokušali da rešimo tako što smo postavili mobilijare gde je najzagađenije, gde smo išli sa ciljem da ljudi tu više neću da bacaju smeće, već je da provode svoje vreme. I pokušali smo da ulepšamo našu okolinu gde živimo, tako što smo postavili ove sadnice, kao što vidite i klupe, ofarbali most i tako. Pomogla nam je organizacija Nexus iz Vranja, tako što su prepoznali našu ideju i naš trud i pomogli su nam finansijski da rešimo ovaj problem. Ne planiram novo, naravno, da se zastavim, planiramo i dalje aktivnosti. Na ovom projektu se prijavilo 44 neformalnih grupa. U principu to je veliki odziv na teritoriji Pčinjskog, Jablaničkog i Pirotskog okruga za koje smo mi kao posrednička organizacija bili zaduženi. Projektno smo mogli da finansiramo samo 10 i bilo je jako teško odabrati 10 najboljih, ali mislim da smo u tome uspeli. Nekako su bili raznovrsni projekti, obuhvatili su različite ciljne grupe od najmlađih do najstarijih u oblasti kulture, ekologije, tako da smo vrlo zadovoljni. Ono što bi možda moglo da poveže većinu podržanih ideja jeste da potiču uglavnom iz malih sredina, što je nekako možda bilo pozitivno iznenađenje. Ljudi iz malih sredina su nekako bili slobodni i hrabriji da apliciraju, da rešavaju problem u svojoj zajednici, što je nekako i teže i lakše možda, teže zato što svi prate, svi znamo sve šta se dešava u maloj zajednici, a dobro što su u toj zajednici dobije i podrška na koju su oni stvarno naišli. Mi smo odlučili da kroz taj neki kulturno-umetnički program damo šansu mladim i talentovanim ljudima sa teritorije opštine Vladičin Han i Surdulica da izraze svoje talente. Najveća motivacija nam je, kao što sam napomenuo, da se ta zajednica uključi. Počeli smo sa mladima, kasnije su nam se uključili i oni najmlađi, da kažemo deca, a na kraju su nam se pridružili čak i stariji. Tako da smo mi u projektu imali bukvalno od 7 do 97 godina. Ovo je za nas, pogotovo kao neformalna grupa, ovo je za nas jako veliki projekat i donacije je mnogo doprinela. U suštini, ovo je možda naš najveći projekat i mi smo ovim projektom obezbedili zapravo ne samo do ovih projektnih aktivnosti da imamo sredstva, nego da nastavimo sa radom. Eto, ovo nas je zapravo i inspirisalo na neki način da se mi registrujemo kao udruženje. Ovim festivalom želimo da dovedemo veći broj posetilaca u Park prirode Jerma, da pokažemo šta sve to ima u Parku prirode i da na neki način iskoristimo pun taj potencijal za kako turizam, tako i druge stvari. Neki aktivizam donao šire uključenje zajednice u pripremanje ove manifestacije, tako da im izuzetno drago. Selo Vlasi je jedno malo selo, ima 16 stanovnika, tako da im je ovo dešavanje jako prija i mogu reći da su stvarno svi uključili i trudimo se da eto, pripremimo selo onako kako dolikuje. Ideja naše grupe je bila da oformimo izletišta, da imamo, pošto pored reke se inače skupljaju dosta i meštani naši iz našeg sela, a i iz grada Pirota, zato što je Pirot 7 km udaljen od
sela. Ova ideja je bila da napravimo neko izletište, da se tu okupljaju, da ima mesta za sedenje, za druženje, igru, jer smo mi davne, da kažem sada, 95. godine imali prvi splav smo imali na Nišavi postavljen, da, i imali smo i ono, kao baštica neka na obali reke, pa onda nam je na osnovu toga došla ideja da napravimo i to isto izletište. Aplicirali smo, znači, kod Euresurs centra, kada smo dobili informaciju da smo prošli, bilo nam je zaista drago, onda smo organizovali aktivnost, to jest organizovali skup žena samo, da ih obavestimo i napravili smo veliki sastanak da, i, mislim, pozvali smo meštane sela da bismo mogli da nađemo volontere koji će da nam pomogne u sređivanju i čišćenju obale reke. Kao ljubitelji prirode i planine, odlučili smo, to jest uvidjeli smo potrebu da do mnogih vrhova planina koje nas okružuju treba očistiti i obeležiti staze, čime bi se pružila prilika kako meštanima, tako i gostima sa strane, da svako ko ima želju da može u sopstvenoj režiji, individualno ili grupno, da izađe do vrha planine pomoću putokaza, strelica i obeležja koje se postavljaju duž staze kako bi mogao da se popne i vrati opet sa vrha. Donacija je pomogla naravno da se odlučimo na ovu ideju, jer bez toga ne bismo mogli, naravno dosta je tu truda rada uloženo, ali uz pomoć projekta, uz pomoć donacije smo uspjeli da stignemo do cilja. S druge strane, to je još jedno izuzetno korisno iskustvo, rodilo se bezbroj ideja, tako da bit će nam jako značajno ukoliko i u budućnosti možemo da radimo dobro za svoju zajednicu. Kao što smo imali priliku da čujemo, mentorke su pohvalile da je izuzetno interesovanje u malim sredinama. To je tako zato što u maloj sredini, odakle i ja dolazim, je jako bitno svaki pomak, svako delo je od izuzetnog značaja. Tema zapravo projekat je medijska pismenost i naša ideja od kad smo se okupili je zapravo zagovaranje, podizanje svesti o informisanosti kao vrlo važnoj veštini. U 21. veku činjenica je da mladi i pored ogromnog vremena koje provode na medijima nisu informisani. I kada kažemo informisanost, ne mislimo samo na vesti dnevno političke, mislimo zaista na sve informacije koje oni primaju svakodnevno i na osnovu kojih izgrađuju svoje stavove. Moram da kažem da je ukupan odnos organizacije civilnog društva mnogo drugačiji nego u tom nekom formalnom sistemu, da je podrška i organizacija iz grada koju smo dobili onako svestrana, da smo podršku od Euresurs centra dobili na mnogo načina, osim ove finansijske. Mi smo dobijali pozive za obuke, imali smo mentorsku podršku od Nexusa, od Deneke takođe.